došao u Ćupriju. Nikomu neće zameriti ako ide u sitna crevca, to se ovde baš i traži, da ovaj delikates zagolica svačija nepca. Toplotni talas udara sa svih strana, roštilj i na nebu i na zemlji. Ali gurmani ne mare da će i poslednju paru za crevca na žaru. Ćao, Nataša, Žarko, hoćemo pričamo malo. Nataša Aksentivić, Žarko Stepanović, nismo se videli još od Palića. Tako je. Ako se seća Žarko, ali dobro sad. Nataša? Ja nisam bila na Paliću, zato što tamo uglavnom se riba preferira. Kao što vidite, ja sam ljubiteljka nekih drugih stvari. Manifestacija je samo za najjače. Na ovim temperaturama ovolika količina holesterola, to mogu samo odabrani, pravo da vam kažem. Zato ja jesam danas ovde. Nadam se da će ovo da bude sve u redu. Treba vam... Gori, gori, okreći. Izgore, čoveče. A, neka, ja volim da je reš. Kako vi volite? Ja volim da nije previše reš. Nije druga strana reš. Vi volite malo da je mekanije. Možemo i na ti, Nataša. Kako ste spavali? Čujem da ste noćas imali uspešnu predstavu zbogom stresa. Jeste, evo, Žarko će vam reći. Kako ste spavali Ćupri? Divno, ja volim što smo mi smešteni na Velikoj Moravi. I onda kad ujutru ustanete i pijete kafu pored reke, to je zaista najlepši osjećaj. Tako da, stvarno nam je lepo i hvala na gostoprimstvu i predstava je bila divna i publika je zadovoljna i evo, baš uživo. I mi smo zadovoljni. Repliku publika najbolje reaguje. Hoćete da vam odigramo sada ili malo kasnije? Može, aj molim te. Ajde. Onda vi da nam date pre toga na jednu najavu, pa onda mi da odigramo. Mi plaćamo u crevcima. Danas ovde se bavimo temom jednog vrhunskog specijaliteta. Nismo ni svesni koliko se to negde u inostranstvu ceni. Treba toga da postanemo svesni. Ja sam velika ljubiteljka, vi znate da sam ja veliki gurman. Tako da hvala vam još jednom svima što ste danas ovde. Dobrodošli i svima želim veliku sreću. U dolini dveju reka Ravanice i Velike Morave Rimljani su podigli na putu Via Militaris, Horeum, Margi, žitnicu Morave, nekad je bila i prestonica Gornje Mezije, jer se tu prikupljalo žito iz čitavog Pomoravlja. Evo da vidimo koliko današnji Ćupričani poznaju istoriju i da se raspitamo za recept, za crevca. Šta kažete, žitnica... Horeum Margi, žitnica Morave. Ko je podigao to, jedno pitanje, pitalica jedna gocina? Mi drugari smo osnovali to udruženje. Aha, vi ste osnovali po ugledu na Rimljane, ili da? Pa tako je, Ćuprija je jedan od rimskih gradova malobrojnih u Srbiji, tako da je to bila ideja i da se vrati taj ponos koji smo nekada imali, a koji smo umeđu vremenu izgubili. I pa da, ali ovde je, znate li vi, čak i pre Rimljana mislim da je bio neki most. Na reci, na Moravi. Čuo sam i ja, nisam siguran. Mislim da je bio zidan i most, kažu da je bio jako davno. Ali dovoljno je dugo da postojimo od Rimljana i da postojimo do dana današnjeg. Kulturno, mnogo smo bogat grad i treba dosta fokusa da se usmeri ka ovom gradu. E, tako je, a da vidimo ovde, ima dosta crevaca i vidimo su dobro začinjena. Šta im je ovde stavljeno? Pa to morate da pitate Nikolu, ima tajni sastojak. Nikola, da čujemo samo koji je ovo, ovo je neka aleva, rekla bi. Pa to je aleva, ali ima i neki mik začina, moj mik začina, tako da to nećemo da odajemo te tajne. Super miriše, mogu ti reći. Nije loše, nije loše. Biće još bolje, kada bude gotovo, bit će još bolje. Vaša ekipa se zove kao Horeum Margi, koliko vas je? Niste valjda samo vas dvojica? Nismo, dolazi ekipa, ima nas 50-ak, ali neće svi da dođu jer su godišnji odmori u pitanju, tako da bit će nas 15-20 sigurno. Kada prođe ova vrućinčina, malo je stvarno udarilo sunce, preteralo je. Ljudi, sprema se mnogo dobra muzika, večeras žurku pravi Milica Todorović, ali ovaj magična crevca će da doprinesu tom raspoloženju i da vidimo ko je ovde glavni, u toku je dogovor. Izvinite,
ko je ovde glavni zadužen, kapitan za magičar? Izvolite, kažete. Evo, pričajte, mnogo vam je lepa postavka, ovde neke rođendane, ili šta? Imali smo dečije rođendane u prepodnevnim časovima, pa smo bili svi tu malo družili se, malo smo probali već srevca, malo da napravimo neki tajni magični recept, pa ćemo sad kad dođu svi ko je prespao ovo popoda, kaže šta je mu najviše prilo za stomak i da to, taj recept odaberemo. Koliko će vas biti? Pa biti sigurno neki 15-20 i ovako sa strane koji dođu drugari. Odakle dolazi? Pa Beograd, Rudna Glava, Majdanpek, Bor. Se ovo spremna neka rockerska zabava ovde, neka proba pa u to. Pa ne znam, mi ćemo kasnije vlašku muziku, pustimo tako stvar, da se mi opustimo. Onda ozimo na vlašku, odlično. Da bismo razotkrili Ćuprijsku crevarsku tajnu, morali smo da se izmestimo iz hlada Moravskog parka, da zađemo u Ćuprijska dvorišta gde nas čeka unuka čuvenih Milojkovića koji su negde 30. godina prošlog veka se doselili u Ćupriju iz Jagodine, baš u vreme kada su čuveni klefiši razvijali svoju imperiju u Jagodini. Miro, ste mi dobro? Dobar dan, imali... dobrodošli, odlično. Imali vrućine, ne radi bazen? Pa dobro, ima vrućine, ali ima drugih vidova rasklađenja. E pa da, danas ćemo se lepo družiti u parku Moravskom, tako ali je. Ovde došli smo malo da čujemo ovu vašu... Mojih pradedova. Priču vaših pradedova. Da, a, da. Dakle, da, to je krenulo odavde. Oni su se, kad su se doselili iz Jagodine ili iz Mozgova, odakle su došli? Oni su se doselili iz Mozgova, selo malo kod Aleksinca. I ovaj, svi su se doselili Milojkovići u Jagodinu, tako da tu je bilo nekoliko braće mog deda Duška, deda Dušana Milojkovića, i onda da ne bi bili konkurencija jedan drugome, raselili su se u stvari, jedan je brat otišao u Kraljevo, jedan u Beograd, jedan je ostao u Jagodine, moj deda Duško je došao ovde u Ćupriju. Da vidimo, izvolite, imate slikinje. Izvolite. U suštini, razvoj radničke klase početkom, odnosno, početkom 20. veka i uslovi ipak promenu načina ishrane da, i da. Potrebu da se namirnice očuvaju duže vreme. Jeste. I to je bio prostor za Milojkoviće koji su bili dobri preduzetnici, biznismeni, da malo krenu u tu da. Priču prerade da. I da, kažu, skoro tri veka se prenosi s generacije na generaciju. Danas se vaša deca da. Bave ovim da. Poslom, vi ste stomatolog. Da. Ali pričajte mi, sve je krenulo od, iz Mozgova, od Duša i njegove majke. Da, ovo je najstarija, da kažemo, crevarka koju je, sam ja potomak, znači to je baba Jula i njen suprug Čeda, trenutno ne sam stigla da nađem tu sliku. Uglavnom, baka Jula je prva radila u Jagodini creva, kod ovih klefiša je naučila zanat, da bome. To je ta veza. Onda je deda Duško i njegova braća, oni su od majke naučili taj zanat, a moj otac, Dragoljub Milojković, i ovde, evo, isto njegova fotografija, ovde interesantni sa, znači, to je oprema u kojoj se radi kao mesari. Kao mesari, tako se prerađuje creva, kecelja, čizmi i tako dalje. Deda Dušan je samo mog oca, drugog sina po redu, ima četvoro. Učio, da, dece. Koje, četvoro dece, učio tom zanatu crevarskom. Ovde je malte ne, da kaže, moja mama uredila takvu kompoziciju, pošto i ona se iz bolničkog posla, rodom iz Skoplja mama, udala za tatu i prešla iz državnog posla sa tatom, isto je videla biznis u crevarstvu, pa je ona pravila ovu divnu kompoziciju, ovo je zembilj, znači u kome su nekad oni sa klanice Ćupriske dovozili creva. Ovo je masat za noževe da se oštri. Ovo je jedna vrsta creva s kojom su se nekad zatvarale flaše za paradajz, znaju stare domaćice. Tatina diploma, ovo je duvaljka kojom su se duvala ta creva. Onda je ovako tata sa tim zembiljom na ovoj dasci sa primitivnim tim drvenim struškama, sad je sve to od pleksiglasa i tako dalje, zaradio te lakovane cipelice. A ovo je mokraćni mehur ili puvalo. To je moj deda Dušan, on je
iz hobija igrao fudbal. I bio je tu građanskom fudbaler i imao je prvi bele kopačke, tako poznat tada, jer u to vreme je bila misaona imenica. Igrali su obično krpenjačama. E, kad iscepaju klinci, jurili za njim krpenjaču, onda im on naduva to puvalo i onda oni to šutiraju. Ja sam kao mala, maltene odrasla u toj radnji. Znači, tata i mama su radili, u jednom periodu smo imali i puno više radnika i tako dalje. Tata je bio vizionar, radio sa celom bivšom Jugoslavijom, okolnim zemljama, Austrija, Nemačka, da ne pričam već Mađari i dole Kosovo i tako dalje. I sada različite vrste creva, hoću da kažem, i ta goveđa creva, i ovčija, i svinjska. Sve su oni prerađivali. Sada se sve to svelo samo na svinjska i ovčija creva, znači roštiljska kobasica i ona dimljena kao srpska. Tata je želeo da ja imam i diplomu da mogu da radim crevarstvo i kao da je znao da ću ja i morati u jednom periodu da održavam firmu. Bila sam druga godina stomatologije u Beogradu, pa u Padinskoj skeli u jednoj školi za srednju đake. Ja sam završila crevarsko, mesarsko, kobasičarski zanat, tako da imam diplomu toga. A ja kad sam završila stomatologiju, živjeli smo jedno tri godine u Nišu i tamo sam radila u domu zdravlja, pa sam tata opet predložio da počeli su kafeterije, restorani, da završim i ugostiteljstvo. Pa sam u Vrnjačkoj banji, u ugostiteljskoj školi, da. Što više diploma, kaže, više vrediš. Ali vi ste danas, imate važnu ulogu, vi ste predsjednica žirije ili članice? Ne znam šta mi je Jelena dodelila. Imate važnu ulogu. Ali kako god, bitno je da se družimo, bitno je da to ne ugasi se ta fina manifestacija. Ćuprije je malo mesto i neka bude pod crevarima nešto prepoznatljivo, tako je, crevarijada, ali crevarijada će zamire, nažalost, stari zanati, da, ali eto. Nastaviti tu priču o slavinoj tradiciji, crevarskoj tradiciji. Ja se nadam. Došli, dragi gosti, Bog vam dao zdravlja i radosti, i svakoga roda bogatoga. U domu vam carovala sloga, nek su đaka pune škole, nek se deca druži vole, nek sabora još nam bude, neka ljudi cene ljude, tradicija neka traje, vito kolo ne prestaje, nek se gromka pesma mori. Nek se živi grad i tvori, nek nam noga kroči laka stazama slavnih predaka. Nek nam krčak dugo traje, mir lepotu neka daje i predanja neka čuva i kad strašni vetar duva. I kad kiša ledna bije, to vam želim iz Ćuprije, a sad nek se zemlja trese. Od koraka dečja laka, devojčica i dečaka, i igrača i pevača, a dan ovaj neka sija kao naša tradicija. Kad su crevari došli u Ćupriju, oni sa sobom nisu doneli samo taj porodični biznis. Eto. Oni su doneli i afinitete prema fudbalu, prema sportu, prema muzici, prema nauci. Tako da su se sve te grane razvijale, zato mi danas na Crevarijadi sve to promovišemo, da bi prosto mi poslali zapravo sliku ko su crevari. Stvarno je velika priča i jako je duga tradicija, zadire i tamo na početak prošlog veka. Duše, samo to smo shvatili u razgovoru sa Mirjanom Milojković, da ta crevca, njihova nisu ova crevca koja su danas na žaru, ali je to ta tradicija. Tako je. Kad su crevari došli u Ćupriju, oni su započeli taj biznis koji se bavio preradom i distribucijom creva koje su se koristila dalje u mesnoj industriji. 2006. godine Radomir Milojković, čuveni crevar, je pošao na jednu manifestaciju u Vojvodini i
i ponao je ta creva za kobasicijadu. Znači, i svratio kod jednog lokalnog ovde ugostitelja i onda su pričali prosto u jednom spontanom razgovoru gde si krenuo i tako dalje. Saznaši da Radomir ide na tu manifestaciju, tu su bili tada predstavnici lokalne vlasti i dali ideju i malo pozavideli tim drugim ljudima koji imaju te jade i kažu njemu, to je priča koju smo jutros čuli od Radomira, da pa pitaju se zapravo zašto mi ne bismo imali takvu jednu jadu. I onda su se dogovorili da se sastanu, da popričaju kako i na koji način drugi organizuju i kako bi to mogli. E sad, na manifestaciji se obično ljudi nečemu takmiče, pa kad su razgovarali oni iza toga šta bi to moglo da bude, u čemu da se takmiče, koji je to specijalitet, onda, a da budu crevca u pitanju, onda su jednostavno svi došli do zaključka da je najbolje da to budu crevca na žaru. To je onako brend, delikates, nema ga svuda, a s obzirom na tradiciju da smo mi poznati kao crevari, zašto ne bismo sve to spojili u jednu lepu priču, gastronomsku priču, da bi danas, posle toliko godina crevarstva i bavljenja ovom manifestacijom, mi došli do toga da imamo zaista jedno ovako lepo okupljenje, jedan sabor velikog broja učesnika iz Pomoravlja, iz Srbije, iz naše dijaspore, koji dolaze da se... Specijalno, da se takmiče, da uživaju u dobroj hrani, u muzici, u provu, da se sastanu. Tu su nam kolege iz ostalih turističkih organizacija koje takođe organizuju gastronomske manifestacije. Veliki broj medija prati. Ovom prilikom se zahvaljujemo svima. I naravno, prepoznati smo kao jedna ozbiljna gastronomska manifestacija na turističkoj mapi. Crevca je rutinski recept za ova crevca ćuprijska, biće verovatno poslovna tajna. Naravno, mora da bude to poslovna tajna, inače ne bismo mogli da da budemo pobednici. Željko, ti znaš i recept za crevca, prvi put si na Crevarijadi, odakle sve to? Ja to volim, to je, ja sam veliki entuzijasta. Tako da ja volim da probam, da se iskušam u svemu. Evo, sad će da stigne gorionik, pošto sam zaboravio i bocu, stiže, kuvamo čorbicu od svinjskih crevaca. Ovo, to još nisam čula, da, reći mi... Kisela čorbica, bit će i toga. Pa šta ćete to, kako ćete? Kako, šta ide, kreće sve od luka? Ide u crevca, ide luk, šargarepa... E, to moramo, to nadam se da nam neće to probati. Dođete i da probate, naravno. E, pa lepo, kako je zabava ovde u Ćuprijskom parku? Debela je ladovina, mada je danas zaista. Ladovina jeste debela. Prvi put smo ovde, predstavljamo našu pilićijadu. Kako vam se sviđa? Lepo je, prelepo. Organizacija je dobra. Pored ovih lepih pića je još bolje. I lepo udruženje, da, i to je moj veliki prijatelj. Preko njega sam došao ovde na ovoj Crevarijadi. Inače, veliki sam ljubitelj crevca sa roštilja, to dosta često kući pravim. Stvarno? Porodici, da. Pa šta je, u čemu je fora sa njima? Zašto su ona? Ona moraju da se properu, ali ne moraju, ne treba baš da se potpuno... Normalno, normalno. Kažu da treba... Crevce nije crevce ako ne miriše na crevo. E, to. Znači, one moraju dobro da se properu, ali ne previše. Ne previše, da. To je bitno. I moraju da se prokuvaju pre toga, ali ne ni to previše, jer ste videli malo pre, ona su bila previše kuvana, pa su počela da se gube na roštilju. Znači, mora da ostane nešto od njih. Mora nešto i kukati. Evo da vidimo, jesi takmičiš danas? Da, danas sam u takmičenju. Dobro, čekamo da imamo kako ćeš da prođeš. Da, i ja se nadam nekom rezultatu. Čekaj, mi smo, vidi ovo, si primetio ovog vola na Raši? Da, ima, da. Samo ti kažem, skoro je pola otišlo, ako ne iz. Pa prošle godine na Sirijadi u Krivom viru do 3 sati nije bio lo više vola. I moramo onda počnemo prvo tamo da vidimo što se tamo dešava. Tu smo mi ovde cijeli dan i možete da dođete kod nas, nije problem nikad. Da probamo tvoje crevce, ostavi nam neko crevce. Obavezno. Dobar dan, srećom da je tu vatrogasna brigada, inače zapalili biste ceo park. Ko je ovde glavni za vola na Ražnju? Kako se zovete? Milan, zvani Ćosa. U Boga mi, kako? Milan? Zvani Ćosa.
E, recite mi, molim vas, mnogo velika vatra treba za vola na Ražnju? Pa velika vatra treba i sa strane i od ozdole, sve ima, baš je jaka temperatura. Kako vi ovde kod vas merenja, šta kažu, 100 stepeni? Pa preko 100 stepeni, u ladu. A u koliko treba vatre, koliko dugo se peče vo na Ražnju? Pa od 10 do 12 sati se peče špik na Ražnju. E, možemo malo i da pocrnimo na ovoj vatri, ovako pa, vidim može, da će... sunce, temperatura, sve može. Ovde probija se i sunce i vaša auguje, već je on načet, rekla bih. Da, da, već je skinut prvi sloj. Aha, kako to ide, pričajte. Pa skida se deo po deo, ide dole u pac koji se sprema dole u saftu i onda se seče lepo i servira. Može li da se proba? Naravno, može. E, dobro, ajde, zamolit ćemo i da probamo. Ali da, pričajte može. Nam, ovaj, jedan moće da opskrbi čitav ovaj park danas, ovde očekuje velika gužva. Pa velika gužva, ali je opslužit će za sve. Da se proba. Čisto. Svaku malo da proba. Za svaku da proba. Ajde, ako može, dajte da probamo. Mislim, greota da ne probamo. Odakle je to, sa, koji je to deo? Od Ramsteka. Od Ramsteka, odlično, odlično. Ajde da probamo, pa šta, kut puklo da puklo. Možda je vrelo, ili imate neku čačkalicu? I smemo to prstima? Šta kažete? A ja bi... U, vrelo, vrelo. Vrelo, vrelo. Mm. Dajte malo, u Boga mi odličan, malo za snimatelje. Naravno, sad ćemo, ja ne sećemo. A u Boga mi, jemo se malo falim u soli. Malo soli još. Pa malo, ima posle u saftu da se doradi. Aha. E, sloja, sjajan je, mogu da ti kažem. Jeste, jeste. A u, ja moram da bežim odavde. Vaša jaka temperatura. Moraš, probaš. Šta kažeš, jel dobar, treba malo soli. Još malo soli, ne treba. E, dobro, onda ja grešim, verovatno. A ima i krompira. Ko je zadužen za ovaj krompir dole, ovaj paprikaš? Nije, šta evo dole? Mi smo zaduženi, dole ima krompir, prilog, krompir, šangarepa, pečurke, ide na serviranju sve. Ste vi čuli ovo? Krompir, šangarepa, pečurke. Gotovo negde oko 5:30. Vi danas ovo crvenicu? Crvijada, Čuprija. Da, organizatori su obezbedili, ali ko proizvodi danas to? Gde to može da se kupi u Čupriji? Retko gde, znači samo Čuprija, Jagodina, Paraćin. Pa da, tu kod Džigerana, Crevara i Ćurana. Znači, Ćurani, Crevari, Džigerani. Jedinstveno trograđe u Srbiji, Jagodina, Paraćin, Čuprija i jedinstvena manifestacija. Čekamo trubače, prošle godine su ovde pravili... Lom, trubači, hoće pa, doći bilo, danas? Ali prošle godine bilo malo nevreme, pa malo... Bilo nevreme, jesu. Ali bilo kasnije. A prizvali sunca, nevreme da. Sa tim trubama sad. Kad se spirilo vreme, bilo u redu. Ali vi ste zanimljivi po tome što ste vi članovi udruženja jednog Fića. Da, imamo naše udruženje Fića 035 od Ćuprije, tako da imamo, tu su naši gosti. Iz Ćuprija imamo i gosti iz Kragovica koji su došli da nas podrže kao... Pa normalno, cijela Srbija se danas lila ovde u Ćuprijski park. Joco, kažete mi, koji je vaš Fića? Naš Fića je najbolji. Koji je taj? Zeleni, plavi? Beli. Beli. Ovo iza vas. E, koliko je star, pričajte? Star je, on je 75. godište. Koliko godine ima? Jo, u voznom stanju, normalno. U voznom stanju, normalno. Ništa mu ne fali? Ništa. Sad bio na more. Hoćemo te da nas provozate malo? Obavezno. Ajde vidimo za kraj da nas malo provozate. Ajde, tu je predsjednik udruženja. Znači a može predsjednik, ajde za kraj da se malo provozamo. Gde da odemo, šta ćete, gde možete da nas provozate? Pa možemo kroz Ćupriju. Ajmo malo kroz Ćupriju da se provozamo. E, ovu, govorili smo i vožnju, ljudi moji, sjajno. I onda da nas odvedete do onog aerodroma, pa sednemo u motornog zmaja, pa kud nas... Idemo redom. Put odvede. Ti nije vruće? Nije. Ja, šta kažeš? Šta misliš kako je ovima bilo na Kajmakčalanu, bok te mazo, šta misliš? Pa ne znam, tamo je bio minus, nije bio plus. Ovo je budući borac. Ne daj Bože da bude borac, da ne bude rata. Mi borci i on je budući borac, za godinu dana će služiti vojsku
vojnik. A mi smo svi profesionalne starešine, neko u penziji, a neko još uvek aktivan. Jeste Ćuprićani? Ne, ja sam iz Kraljeva, ali ovde sam bio na službi pa sam otišao u Prištinu posle. Kako su, jeste pisali pisma, ljubavna, vojnička? Pišem pisma. Supruga mi bila u Ćupriji, a ja sam bio na frontu. Ajoj, dobro. A recite, ovo da vidimo kako je lepo, odlično ti stoji. Svaka čast. Hvala puno. Kako imaš godine? Imam 18 godina. I hoćeš da služiš vojsku? Da, služit ću. Stvarno? Otac moj ratni vojni invalid. Rotac moj, evo ga otac, otac, eto, eto. Ja sam inače predsjednik udruženja ratnih vojnih invalida. Kako ime? Saša Spasojević. Iz Paraćina. Iz Paraćina, da, da. No. I mi smo ovde organizovali jednu grupu boraca Paraćina, Vrnjačke banje, Ćuprije, a i pridruženi su sve naši prijatelji iz Jagodine. Znači ovde ovako centralna Srbija, centralna Šumadija na okupu ovo jedinstveno trograđe. Ajde da vidimo kako idu posle patika. Da li su udobnije patike ili čizme? Pa, udobnije su patike, ali ovo se nosi zbog časti. A čini mi se, bravo, ali mislim da se manje znoji noga, još ako su kože, da se manje znoji noga u čizmama, nego u patikama. Ovdje ima lufta, ja mislim da je bolje u patikama. Ajde malo da vidimo, hoćeš da salutiraš ili kako? Zastavu. Ovo su pukovske zastave iz Prvog svetskog rata. Aha. Inače sam ja penzionisani oficir Vojske Srbije. Dobro. Bio sam od Slovenije do Kosova. Svaka čast, ajde da se prisjećamo se, sigurno je bilo i lepih i teških momenata. Tako je. Ali evo, ajde, dođi vam. Ovo je baj... Hoćete vas dvojica zajedno? Ne, dođi, svi skupa. Samo, vaš recept za crevca, gde su vam crevca? A, crevca se pripremaju. A tek, još ih tek, niste da, pristali? Nismo još zato što pripremamo i tamo su u softu, a mi smo kuvali vojnički pasulj, jednog onda je vojnički pasulj, da probate, i ovdje je bio roštilj. E, dobro, otvorit ćete nam da vidimo kako je uspeo. Hoćemo, odmah, evo, odmah ajde, da otvorimo, da vidimo uspeo pasulj. O, ovo će biti, bit će, da otišao je, dobro pasulj, znači da je bio dobar. Odlično. Došao je Spider-Man na Crevarijadu i tu je, kaže, moderni Al Capone, naš YouTube zvezda, Stol iz Medveđu. Da, da, jeste, a Miki je u Katmandu, odveo kućići tamo. Da, evo, Spider-Man, sve dobro. Samo da kažem, Stole zna neke neverovatne priče, jednom su sedeli u Vrnjačkoj banji i čula sam neke neverovatne priče od Stoleta, ali to ne može da se prepriča na televiziji. To mora da se sedne za sto sa Stoletom. Evo, da vidimo samo... jednu stvar, jesi probao crevca i ide prodaja ovde na Crevarijadu? Ja crevca, slabo. Imam masažu za crevca, a crevca slabo. Više roštilj, onaj drugi. Dobro, koje roštilj? Crevca su na roštilj? Ne mogu ja to gledati. Ko ćeš, to ću vi dam. Nemoj da se ljute domaćini. Ne, nego ja to zbog zdravlja izbjegavam. Ja mogu kobasice, tako to. Ma neka, dobra su crevca. Koliko često dolaziš? Jednom godišnje. Dolaziš uvek? Ne uvek, prošla je bila Bilja, ja sam bio na drugom mjestu, a sad sam došao zbog toga što su insistirali da se ja pojavim. Aha, pa ti si ovde u komšiluku malo, koliko si udaljen? Pa ja 25-6 km. Pa ti si ovde blizu, znači nikako dođemo u Medveđu, Despotovačku, ne znam ni gde je, moram priznati, još uvek nisam saznala gde je. Pa nisi, ja te zovem da dođeš. Ajde, kad dođe kaže, još jedna unuka. Treba, smeštaj se plati, treba, pudavi se plati, dnevnice. Ne, nemoj tako, nije tačno. Samo da ti kažem, dolazimo kad se rodi druga unuka da pravimo emisiju Srpski domaćini. Pogođeno. Ajde, može. Može, pogodit ću. Ovo su crevca prepečena, prava ćupriska. Od... to je goveda iz Argentine možda, ili iz Španije, ali... U Ćupriju prerađeno. Aha. A kod nas to skupo da se proizvodi, jeftinje su veze. Aha. Znaš, to su kvalitetna crevca, to su multikulti. Kažu da moraju malo da se properu, ali ne i previše, da ne izgube baš svu draž. Pa zašto se peru teže izađe na kilo kad se ne peru? Aha, je, to je, da. Pa da, narod sve poje. Sprema se folklor sa ove druge strane trubači. Na koju ćeš stranu? Hoćemo na folklor ili na trubači? Ama ja ću da malo prilegnem ili ću, ili ću da idem da gledam košarku. E, pametno. A, olimpijade u toku.
dan. Stop! Vladan Bogdanović ide dalje. Ivica Jolović. Dajte kriglo ovde. Ima dovoljno prijavljenih, jel da? Samo treba ih naći, Žarko. Tu su. Popović Bojan. Super Liga, vice... Premier Liga izgleda. E, ovo je super teška kategorija izgleda. Da, ovo je super teška. Na koga bi se kladio? Na koga bi se kladio? Možeš nepristrasno. Ja na boću. Jedan, sad! Dosta je vruće da provedu penzioneri ceo dan, pa makar i u hladu, poprilično je vruće i u parku. Pa vidite, mi jako smo stari, mi se još uvijek dobro držimo. Svaka čast. Možemo i morat ćemo. Nije nam teško. Uvijek smo bili orni da radimo i borimo se da pobedimo našu starost. E, bravo, kako vam ime? Krasulja Radovan. Ja sam predsjednik, a sada će vam se prijaviti. A tu vam je sekretarica? Gordana Stojanović. Ja sam sekretar. Gordana Stojanović, sekretarica koja je uz mene svakog trenutka. Evo Gordana, baš lepo druženje danas. Šta ste sve ovde, vi danas se takmičili, jeste spremali crevce? Jesmo, mi smo se takmičili, nadamo se pobedi, naravno. To je jedno, a drugo mi smo pripremili pečenje, tu su naši penzioneri, nisu tu samo stari. Ima i ovi novi. Novo... Ima i mlađih penzionera. Naravno. E, koliko vas se okupilo danas, jeste se izbrojali? 25-6. Čekate Milicu Todorović, hoćete naravno, izdržati? Naravno. U najmoravskim, od svih moravskih gradova. Leto će uprije bogato. Tako je, kao i u svim gradovima mi organizujemo kulturno i sportsko leto, samo što mi imamo i naše bazene Slavija, na kojima kupači i uopšte posetioci kad se fino izigraju, kao i ovde mogu da odu, da se rasklade, postoji dnevna i noćna kupanja, brojne neke sportske aktivnosti. Moravski park kao park pruža mnogobrojne aktivnosti za sport, rekreaciju. Imamo konjički klub Nebesko brdo, aeroklub Ćuprija, oni verovatno i danas lete iznad nas. Kako bi napravili da... Ne pričam i to, da bih voljela da probam popet. Pa naravno, uvek bude neka nova prilika. I tako, dosta toga, sve se to može naći na našem sajtu, Facebook, Instagram stranici. Ali najbolje je da onaj ko želi da to sve doživi, dođe u Ćupriju, mi smo na raspolaganju svima. Ima li plivanja na Moravi? Ima. Ovaj Morava je sada niskog vodostaja, znate. Ona je sada mirna, lepa je, čista je, ima kupača. Na kraju sve to vredi da zalijemo čuvenim jovačkim linima, ne moramo jovačkom ružicom jer kažu da crno može da tera voz, možda može i ružica, nisam sigurna. Probala sam, fenomenalne, samo da je malo hladnija. Sa nama su danas dve naše vinarije, vinarija Milojević, vinarija Jovac, naše pravo blago. Da nazdravimo za kraj ovako lepe, uspešne 15. Crevarijade. E, srećan jubilej, čestitam. Hvala i uvek ste dobrodošli. Vidimo se na 20. Vidimo se, Bože zdravlja. Neću da plaćam zbog sedmica, nema ti hvala. Na osme sakrijem sa lica. Ceo svet na pot, diploma, ceo život na diploma. Evo, vidjeli ste danas, polako se crevarski zanat umotava u uspomenu, ali viršle, kobasice i salame odavno čuvaju biorazgradivi omotači. Međutim, to ne znači da je majstorska obrada creva ostala uspomena, vremena se menjaju, ali dok je crevarijade, ima nade. Kako mirišu!